Kardiovaskularna oboljenja su najčešći uzrok smrti u našoj zemlji i zbog toga sam danas odlučio da vam govorim o biljkama koje mogu da budu od velike pomoći ljudima koji pate od bolesti srca i krvnih sudova. Ja sam o svim ovim biljkama pisao na sajtu snagabilja.rs, ali sada ću vam ih ponovo predstaviti. Biljka broj 1 kada su srčane tegobe u pitanju je glog. On pojačava prokrvljenost srčanog mišića, jača srce, taj najvažniji mišić u našem organizmu, reguliše krvni pritisak, smiruje aritmiju, snižava nivo triglicerida i holesterola u krvi i preporučuje se ljudima koji pate od angine pectoris. Do njega biljka broj 2 za srčane tegobe i za poboljšanje cirkulacije, protiv arterioskleroze i mela, koja takođe ima sposobnost da reguliše pritisak. Ove dve biljke, pored imele, su matičnjak i odoljen i oni prvenstveno deluju na nervni sistem. Dakle, deluju smirujuće, opuštajuće i preporučuju se ljudima koji su pod intenzivnim stresom, a zna se da srce najpre strada kada je neko duži vremenski period izložen stresu. Odoljen ima čak i mogućnost da snizi krvni pritisak koji je psihogenog karaktera. Dakle, ako imate visok pritisak, skoči vam pritisak jer ste se iznervirali, ovo je biljka za vas. I matičnjak i odoljen deluju i pomažu ljudima koji imaju anginu pectoris. Ruzmarin je takođe biljka koja pomaže ljudima koji imaju anginu pectoris i moja nana Novka je imala u svojom kuhinskom prozoru uvek jednu saksiju ovakvu sa ruzmarinom i svaki dan je čupkala 2 ili 3 listića i svež ruzmarin jela i tako uspevala da svoju bolest drži pod kontrolom. Ruzmarin je odličan lek za poboljšanje cirkulacije, posebno mikrocirkulacije u mozgu i preporučuje se ljudima koji su preživeli moždani udar. Peršum, kod nas poznat prvenstveno kao začin, ali veoma lekovita biljka, odličan je za srce i ima još jednu veoma važnu osobinu, deluje kao diuretik, dakle podstiče izbacivanje viška tečnosti iz organizma, što je kod kardiovaskularnih oboljenja veoma važno. Dakle, ovo su biljke koje treba da koristite kao čajeve, možete da od njih napravite tinkturu, a ukoliko nemate vremena da kuvate čajeve svaki dan, ne znate kako se pravi tinktura ili prosto ne možete da nabavite kvalitetne biljke, ja vam preporučujem ovo, to je Bioteo komplet koji se sastoji od 3 vrste tinktura, antistres, korvit i cirkul. Antistres ima odoljen matičnjak, kanterion, lavandu, pitomunanu. Korvit, kapi za pravilan rad srca, sadrže glog, sadrže peršun, hajdučku travu, srdačicu, rusomaču, a cirkul, kapi za poboljšanje cirkulacije, sadrže ponovo glog, imelu, ruzmarin, divlji kesten, oman i koprivu. Kako se koriste? Najbolji efekat se postiže kada pijete sve 3 vrste tinkture u isto vreme. Dakle, uzmete jednu tinkturu, sipate 5 kapi u rakijsku čašicu, dopunite vodom, sokom ili vinom, popijete. Sačekate 5 do 10 minuta, uzmete drugu tinkturu, 5 kapi u rakijsku čašicu sa malo vode popijete. Sačekate ponovo 5 do 10 minuta i popijete treću tinkturu. Sada treba da radite 10 minuta pre jela ili 30 minuta posle jela. Prve nedelje koristite po 5 kapi, druge nedelje po 10 kapi, treće nedelje po 15 kapi, četvrte nedelje po 20 kapi, pete nedelje 25 kapi, šeste nedelje i nadalje po 30 kapi, 2 do 4 puta u toku dana. Najbolji efekat se postiže, dakle, kada se piju zajedno ove kapi, jer se na taj način postiže sinergijsko delovanje ovih biljaka i idealno bi bilo da koristite 2 ova kompleta u kontinuitetu. Šta je veoma važno? Možete da koristite ove kapi uz redovnu terapiju koju uzimate. Naravno, uvek je najbolje da se konsultujete sa svojim lekarom. Ljudi koji pate od bubrežnih oboljenja i trudnice ne treba da koriste ove kapi. Veoma je važno da jedna stvar, a to je da oni imaju dozvolu, odnosno odobreni su od strane Ministarstva zdravlja. Dakle, u pitanju je proveren proizvod koji košta 2880 dinara. I na kraju, ali nikako najmanje važno, imam još jedan savjet za vas. Jedite beli luk. Beli luk je neverovatna stvar, prvenstveno za bakterijske i virusne infekcije, ali odlično deluje i na srce, čisti krvne sudove. Jedite što češće beli luk i vaše srce će vam biti zahvalno.